Ja imam izuzetno veliko zadovoljstvo da sam deo tima koji je određen za razvoj minimalno invazivne hirurgije u opštoj bolnici Pirot. Drago mi je što znanja koje sam doneo sa specijalizacije iz kliničkog centra Niš mogu da primenjujem u matičnoj ustanovi, u opštoj bolnici Pirot. Jedan ovakav korak uopšte nije lak. Ja se zahvaljam pre svega upravi koja je smogla snage da najpre obezbedi složenu i ne tako jeftinu opremu za izvođenje ovakvih procedura i mojim starijim kolegama koji su uspeli da svoja ranija znanja podignu na jedan viši nivo i uz jedan multidisciplinarni pristup omoguće da se u sekundarnoj ustanovi izvode operacije koje čak i pojedini klinički centri ne izvode. Veoma mi je veliko zadovoljstvo da budem deo jednog takvog tima i ja sam siguran da ćemo u daljem vremenskom periodu sigurno uspeti da ove vrste operacije postanu standardne i da naši bolesnici imaju jednak nivo, kvalitetni nivo zdravstvene zaštite kao i ljudi koji se leče u kliničkim centrima.